Ukoliko želiš da tvoje pitanje bude tema nekog narednog video zapisa, dajem ti dve opcije. Prva je da mi javno dole napišeš u koment sekciji ono što te interesuje, na šta bi ja potencijalno mogao da ti odgovorim, a isto tako dajem ti opciju i anonimno da postaviš pitanje tako što ćeš dole kliknuti na link koji će te odvesti na Instagram i tamo mi u DM-u možeš postaviti pitanje, nakon čega se tvoje ime i prezime, odnosno tag, neće nigde pojavljivati. Zato nemoj da čekaš, jer možda baš tvoje pitanje bude tema mog narednog video zapisa. Vaše pitanje za prvu epizodu glasi: da li je Mateus najbolje pojačanje Crvene zvezde? Mislim da je to malo nezahvalno komentarisati, jer ovakvog golmana Crvena zvezda nije videla odavno. Slobodno mogu reći da svako vreme u crveno-belom dresu provedeno u posljednjih možda 20-30 godina je imalo svog tog nekog tihog heroja. Sad, da li je to bilo u golmanskim rukavicama ili je bilo to u kopačkama na terenu, u polju, to je manje više, pa sada diskutabilno jako. Trebamo da uzmemo u obzir da su za crveno-bele igrali igrači poput Belodedića i Banjeza, ne znam, Kadua, Boačija, Gaja, tu je bio Evandro, tu je bio Kanga, tu je sada trenutno Kataj, tu je Arnautović. Ovaj momak koji se nalazi među stativama, koji je došao u transferu koji je prvobitno izgledao totalno nelogično, ispostavit će se kao najbolji posao sigurno Crvene zvezde u posljednjih nekoliko sezona, ali moje me razmišljanje vodi u pravcu da je to nekako do ukusa. Čovjek jeste ove godine Crvenu zvezdu lansirao u nebesa kada je Evropa u pitanju, kada je domaći šampionat u pitanju, odbranio je zaista neverovatne situacije i pokazao se kao izuzetno ozbiljan lider na terenu, da možda čak u budućnosti postane i kapiten, što da ne, vidi se da zaista ima to nešto. Vidimo da ima dobru kontrolu nad odbranom, vidimo da ima dobru postavku kod prekida, vidimo da ima dobre situacije 1 na 1 i sve to na mestu. Međutim, svrstavati ga u kategoriju najboljih pojačanja ikada Crvene zvezde, sad, ko je Stefan Milićević da kaže da je on najbolji? Ko si ti koji si postavio ovo pitanje da ga svrstavaš u najbolje? Mora da prođe vreme, moraju da prođe utakmice. Možda čovjek za 2 meseca i ne budu u Crvenoj zvezdi. Možda je ovo njegova sezona života. Gde su sve te godine, ne znam, Kataja, gde su sve te godine tako nekih igrača koji su zaista ostavili dubog trag, tipa Kanga, tipa taj Banjez, pa čak, ne znam, Boać je bio jedan od najboljih golgetera Crvene zvezde tada, Ben jedan od najboljih stranaca tada. Zašto ne Ben, a zašto Mateus? Znate, zašto ne Boać, a zašto ne i Gaj? Nekako mi je to najveći problem u našem društvu, što čim nešto malo iskoči i povede se buva kako je nešto dobro, kako je nešto loše, svi to generalizuju, svi to usvajaju. Ukoliko želiš da tvoje pitanje bude tema nekog narednog video zapisa, dajem ti dve opcije. Prva je da mi javno dole napišeš u koment sekciji ono što te interesuje, na šta bi ja potencijalno mogao da ti odgovorim, a isto tako dajem ti opciju i anonimno da postaviš pitanje tako što ćeš dole kliknuti na link koji će te odvesti na Instagram i tamo mi u DM-u možeš postaviti pitanje, nakon čega se tvoje ime i prezime, odnosno tag, neće nigde pojavljivati. Zato nemoj da čekaš, jer možda baš tvoje pitanje bude tema mog narednog video zapisa. Mateus sigurno po meni da jeste jedan od najboljih golmana Crvene zvezde, međutim ne treba zaboraviti Borjana. Borjan je dao dušu Crvenoj zvezdi. Borjan je oteran kada je došao ovaj Izraelac u klubu, bar je tako nama plasirana priča. Pre Borjana si imao Bajkovića, imao si Dišljenkovića, imao si mnoge golmane koji su disali na toj liniji. Imao si čak i Stojkovića koji je na kraju krajeva izdao Crvenu zvezdu, a prešao u Partizan. Koliko god mi to poricali, Stojković je također bio jedan od kvalitetnijih golmana. Kasnije će čak postati čak i jedan od najboljih golmana reprezentacije u tom vremenu. Sad, ne znam šta bi mogli da uzmemo kao kriterijum da je on najbolje pojačanje ikada Crvene zvezde. Ja bi se preokrenuo ka igračima u polju nego ka igračima na golu. Jer ako bi morao da biram da li je Mateus bolji tipa od Borjana, malo bi to bilo nezahvalno. Koliko je Borjan bio u Crvenoj zvezdi, koliko je Mateus u Crvenoj zvezdi. Bilo bi nepravedno prema svim ostalim igračima koji su došli, dali dušu Crvenoj zvezdi, staviti ih sve po strani zarad Mateusa
koga bi trebalo gurnuti u taj prvi plan. Tako da moj odgovor na tvoje pitanje je takav da ja Mateusa jako cenim, ali ne mogu da ga svrstam za najbolje pojačanje ikada. Možda u top 5, ali baš da je broj 1, nekako ne može to tako. Da se dotaknemo malo i statistika. Zbog čega vas ovaj fudbaler navodi na razmišljanje da je najbolje pojačanje ikada, govore njegove statistike. 38 nastupa, 30 primljenih golova, 16 puta je sačuvao svoju mrežu i 3420 minuta zabeležio. Čovjek je sa 33 godine prešao u Crvenu zvezdu u transferu teškom 1.250.000 evra. Da je opravdao te pare jeste, da mu treba dati novi ugovor, to treba, a kotirati ga kao najbolje pojačanje ikada, mislim da je to malo preterivanje. Dolazimo do dela u kome ću vas pozvati da se i vi uključite. Voleo bih da čujem vaš odgovor na pitanje jednog od pratioca, a ono glasi: da li je Mateus najbolje pojačanje Crvene zvezde ikada? Zato budite opširni dole, napišite mi zašto da, zašto ne i naravno za kraj, ono što sledi u nastavku obavezno odradite. Ukoliko želiš da tvoje pitanje bude tema nekog narednog video zapisa, dajem ti dve opcije. Prva je da mi javno dole napišeš u koment sekciji ono što te interesuje, na šta bi ja potencijalno mogao da ti odgovorim, a isto tako dajem ti opciju i anonimno da postaviš pitanje tako što ćeš dole kliknuti na link koji će te odvesti na Instagram i tamo mi u DM-u možeš postaviti pitanje, nakon čega se tvoje ime i prezime, odnosno tag, neće nigde pojavljivati. Zato nemoj da čekaš, jer možda baš tvoje pitanje bude tema mog narednog video zapisa.